već čujem još nešto. Tvrde da ih ima 700.000 članova, a ja vam kažem da ih ima 700 miliona i više nego Kineza i žutih mrava zajedno. SNS u Pirotu postojati neće, neće postojati u Republici Srbiji. Nama nije potrebna lopovska džamahirija kakvu su napravili od ove zemlje. Dakle, nama to nije potrebno. Večera smo se ovde okupili ispred zgrade koja treba da bude javni servis svih građana grada Pirota, koja treba da bude dom svih nas. Trenutno ova zgrada je dom, dom razbojnika, dom Vladana Vlastića i njegovih 29 drumskih razbojnika. Lopovska razbojnička pećina! Podelili su nas, na nas i njih, na našu i njihovu decu. Šta je za našu decu? Naučili smo, saznali smo od njih. Ja ću da vam kažem šta oni planiraju za našu decu. Na 500 metara odavde, rudnik, usred plodne kotline, sumporno jezero, da svi pomremo od isparenja i od robovskog rada. Privredu u ovom gradu oni će da gase namerno, a to sleduje našoj deci ukoliko se ne pobunimo. Rad u rudniku, kog ne sme biti na obodu grada i na 500 metara od strogog centra. Ja... Ja sam imao prilike da odem u inostranstvo, da tamo radim, da budem građanin poslednjeg reda, jer to sve nas čeka koji tamo odemo, bez obzira na kvalifikacije, bar jedan izvestan period. Oni koji budu ostali ovde da rade u rudniku, još gore će se sprovesti. Ljudi, ovo nije borba za mandate, ovo nije borba za naše privilegije, ovo je borba za opstanak, za ostanak, da preživimo na rodnoj grudi. Ja vas pozivam i one koji danas nisu sa nama, da nam se sutra hrabro pridruže. Evo nas ispred lopovske razbojničke pećine. Nema Vladana Vlastića, ne može nam ništa. I za nas je malo čas prošao prvi mafijaš grada, čovek koji to Vladana Vlastića oslovljava sa šefe. Meni šef nisu ni jedan ni drugi. Za mene ne postoje. Ne smijem da postoje za bilo koga od vas. Oni su u ovom gradu završili svoju karijeru, svoj politički angažman. Oni su u ovom gradu istorija, politički pokojnici. Od mene za večeras toliko. Hvala vam saborci, hvala vam građani.